Poštovani gledalci, dobro vam veče. Na redu je još jedno izdanje Ivanjičkog dnevnika. Petak je 28. dan januara. Ja sam Irena Vratuljević i pozivam vas da i večeras budete sa nama. Za utorak 1. februar za 9 sati zakazana je 37. sednica opštinskog veća opštine Ivanjica. Na dnevnom redu se našlo 9 tačaka. Većnici će raspravljati o predlogu odluke o pribavljanju nepokretnosti u javnu svojinu opštine Ivanjica putem neposredne pogodbe uz naknadu broj 46-87/2021-04, kao i o predlogu rešenja o obrazovanju komisije za sprovođenje postupka pribavljanja nepokretnosti u javnu svojinu opštine Ivanjica putem neposredne pogodbe. Biće razmatrani planovi i programi rada ustanova turističke organizacije opštine Ivanjica za 2022. Ustanove Dom kulture, biblioteke Svetislav Vulović, Centra za socijalni rad iz Ivanjice. Razgovaraće se o izveštaju o korišćenju budžetskih sredstava za zaštitu životne sredine Ivanjičke opštine za prošlu godinu. Govorit će se o dopisu opštinskog pravobranilaštva opštine Ivanjica broj 106/21 radi dobijanja saglasnosti za mirno rešenje spora po tužbi Ivanjičana. Polemisaće se o zahtevu lovačkog udruženja Čemernica za zaključenje sporazuma o isplati duga prema opštini Ivanjica na rate. Za sam kraj zasedanja planirana su i tekuća pitanja odbornika. Za petak 4. februar zakazano je 16. skupštinsko zasedanje. Prosečna neto zarada u Srbiji za novembar prošle godine iznosila je 69.136 dinara, što je naravno više za 13,5% nominalno u odnosu na novembar 2020. Ovo su podaci Republičkog zavoda za statistiku. Medijalna neto zarada za novembar je iznosila 51.782 dinara, što znači da je 50% zaposlenih ostvarilo zaradu do tog iznosa. Zarade koje su veće od 100.000 dinara ima nekoliko beogradskih opština. Stari Grad, Novi Beograd i Vračar. Prosečna novembarska zarada u Užicu je iznosila 65.572, dok su Čačani u proseku primili 59.423 dinara. Kosjerci su u novembru u proseku primili po 58.421 dinar, a Pribojci 54.567. Zlatiborci i Ivanjičani imaju najmanja primanja. Prosečna zarada u novembru u Čajetini je iznosila 53.170, a u Ivanjici 51.101 dinar. Najveće prosečne zarade u Moravičkom okrugu imaju stanovnici Lučana 71.449, potom Gornjeg Milanovca 62.180 dinara. Prosečna zarada u Kraljevu je 58.430, a u Kragujevcu 68.089 dinara. Ivanjica ima poseban razlog za zadovoljstvo i to upravo na dan kada se obeležavao Sveti Sava, školska slava. Nastavnica srpskog jezika i književnosti Verica Kostić iz osnovne škole Sreten Lazarević u Prilikama dobitnica je Svetosavske nagrade. Bio je ovo 23. rođendan udruženja. Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja sve je obradovalo uvažavanjem predloga i dodelom Svetosavske nagrade članom udruženja vrednom zadužbinaru doktorandu Verici Kostić, koautoru projekta Raskovnik, mladi čuvari srpske narodne kulture. Iako broji samo 37 godina, nastavnik je srpskog jezika i književnosti u osnovnoj školi Sreten Lazarević u Prilikama, Verica Kostić ima veoma bogatu profesionalnu karijeru. Reč je o nastavniku visoko razvijenih kompetencija, čije su metodičke pripreme osvajale više puta nagradu Milija Nikolić, koju najboljim metodičarima među nastavnicima dodeljuje Društvo za srpski jezik i književnost iz Beograda. Osim podrške razvoju učeničkih kompetencija i obrazovno-vaspitne uloge, Verica Kostić u svojoj sredini ima i kulturnu misiju kao neko ko je čuvar narodne tradicije srpskog jezika i ćirilice.
Danas je zasedao i tim za škole resornog ministarstva prosvete i doneli su odluku da naredne nedelje školarci će ići u školu, učenici od prvog do četvrtog razreda imaće neposrednu nastavu, dok će učenici viših razreda, kao i srednjoškolci, nastaviti po kombinovanom modelu. Obrazovno-vaspitni rad učenici viših razreda i srednjoškolci pratit će po kombinovanom modelu i ići će u školu dan za danom, podeljeni u dve grupe. Za učenike srednjih škola nastava će se takođe odvijati po kombinovanom modelu, a upravo nam o ovom modelu govori direktorka osnovne škole Kirilo Savić u Ivanjici, Nevenka Milošević. Pa to je mera kriznog štaba i ministarstva prosvete i mi na nju ne možemo uticati. Oni donese tu meru svakog petka i mi se tako ponašamo. Od škole to ne zavisi, ali procenjuju stanje na lokalnom nivou. Znači, ne donose mere za celu Srbiju, nego prema stanju epidemiološkoj u jednoj lokalnoj samoupravi. Ali podela na grupe imaju nameru da ne dolaze, da ti kontakti među učenicima ne budu celo odeljenje, nego grupe. A dobro je bar da grupa dođe dva ili tri puta na neposrednu nastavu. Mislim da je to dobro rešenje i zaista Ministarstvo prosvete mislim da se potrudilo i poslalo nam je mnogo seminara, mnogo alata koji možemo da se snađemo u ovoj situaciji. Najspornije je ocenjivanje. Da li ono može biti realno ako je nastava online? To je veliko pitanje. Suočavamo se zaista prosveta sa velikim izazovom, ali zaista smo tako i odgovorno prihvatili i došli smo, što je najvažnije, do svakog učenika. Mi danas u školi otvaramo internet klub, baš zato što možda sva deca u Osonici, u Lukama nemaju internet, ali zato dok čekaju prevoz oni mogu svratiti u internet klub gde ima 8 sada računara i sve odraditi i imati podršku svojih nastavnika da imaju i ta tehnička sredstva koje su u ovom trenutku i itekako potrebna da bismo imali obrazovanje online. Ivanjički Crveni krst održao je još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Inače, ovo je prva akcija dobrovoljnog davanja krvi u 2022. godini. Ova akcija održala se u sali opštine Ivanjica, a odziv je bio, kako saznajemo, jako dobar. Ponovo je pokazana humanost na delu. Do sada je dalo 40 njih. S obzirom da je od 10 sati krenula akcija, odziv je i više nego odličan. Mi se nadamo da će do 14 časova biti još više dobrovoljnih davalaca. Mnogi se informišu kada dođu, najviše se informišu zbog ovih vakcina. Ne znaju da kada se Sputnik V primi i AstraZeneca da je odlaganje negde oko 2 nedelje, sve ostale vakcine, odnosno Sinopharm i ostale, nema odlaganja. To ih najčešće interesuje. Naravno, u vezi terapije uvek se savjetujemo da li postoji neka kontraindikacija da bi oni bili odbijeni ili ne, da li treba da se sačeka, koliko treba da se sačeka. Sve informacije ovde mogu da dobiju kada dođu. Krajem februara nas očekuje i naredna akcija. Polako smo stigli i do sportskih vesti. Sutra će u Zavodu za rehabilitaciju u Ivanjici biti održan Svetosavski šahovski turnir. Ovaj turnir okupiće preko 40 učesnika, a njegovi organizatori su Sportski savez Ivanjica i Šah klub Ivanjica. U prilikama nas u nedelju 30. januara od 10 sati očekuje turnir pionirki od Bojkašica, koji će okupiti pionirke iz 4 kluba. Na ovom turniru učestvovaće odbojkaški klub Stars iz Požege, odbojkaški klub Budućnost Net iz Arilja, učestvovaće i ženski odbojkaški klub Ivanjica, kao i domaćin odbojkaški klub Prilike. Kakve nas vremenske prilike očekuju za vikend? Sutra nas u brdsko-planinskim predelima očekuje prestanak snega uz delimično razvedravanje tokom dana. Istovremeno, sa severa nas očekuje novo naoblačenje koje će u noći ka nedelji ponegde u Vojvodini usloviti slab sneg. Vetar slab i umeren severozapadni do kraja dana u skretanju na jugozapadni.
Jutarnje temperature sutra od minus 3 do 2, maksimalne dnevne od 3 do 7 stepeni. U nedelju ujutru slab i umeren mraz. U toku dana promenljivo oblačno i toplije u nižim predelima, ponegde s kratkotrajnom kišom, na planinama sa snegom. Posle podne više sunčanih intervala, vetar umeren i jak severozapadni. Jutarnje temperature od minus 9 do minus 1, maksimalne dnevne u nedelju neće prelaziti 12 i podeok. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve što smo vam pripremili za danas. Mi vas pozdravljamo. Lepo provedite vikend. Prijetno!